biti ovaj kratak i ja se nadam se. Pre svega, dobroveče svima. Želim da vam poželim dobrodošlicu iz Pretenijske akademije Tipsarević. Želim da se zahvalim na prisustvu i da iskoristim priliku pre svega da čestitam takmičarima na ostvarenim rezultatima, da im poželim da nastave sa dobrim radom, sa još boljim rezultatima i usavršavanjem. Takođe želim da se zahvalim i gospodinu Nenadu Bukarici na još jednoj lepoj organizaciji i nadam se da ćemo nastaviti sa ovakvim trenerom i budućim godinama. Hvala još jednom. Hvala Darko, i evo ja odmah da se da uzvratim zahvalnost zaista što Akademija Tipsarević pomaže da se trud i zalaganje i rezultati ove dece vide i da budu na jedan lep način nagrađeni. I znam da ovde zaista u Akademiji ima puno uspešnih tenisera, kako domaćih, tako i stranih, i da širite poslovanje, tako da zahvalan sam što pomažete i ovoj deci, a i našem sajtu kao glavni sponsor da obstane. A sada da samo se prisetimo koji su bili u izboru za naš nagradni izbor Tipsarević mali igrač 2019. Znači, u konkurenciji kao i svake godine do 10, 12 i 14 godina, pre mesec i po dana su posetioci sajta zajedno sa teniskim trenerima izabrali najbolje. Glasalo je 7195 glasova je ukupno pristiglo, a glasalo je 46 srpskih trenera. Evo koji igrači su bili nominovani u konkurenciji do 10 godina. Čitam azbučnim redosledom prezimena. Agba Balana, Vujović Luna, Đokić Filip, Krivokapić Krsto, Perić Igor, Popovski Dušica, Sofrenović Ugljaša, Stojković Pavle, Topić Mihajlov i Čolović Anastasija. Do 12 godina, Bjelobrk Jovan, Žikić Aleksandar, Kostović Teodora, Kručić Vuk, Matović Milan, Milić Ognjan, Nešić Marko, Premović Jana i Stevanović Aleksandar. Do 14 godina, Grujić Jovana, Zdravković Emilija, Lazarević Anđela, Ludoški Zoran, Pisalić Aleksa, Radivojević Lola, Rađenović Vuk, Kristić Mija, Sretenović Cijana, Stojanovski Lara i Hadži Mehmedović Romer. E sad, ima lepih nagrada koje su za nas pripremili prvo glavni sponsor Akademija Tipsarević za svakoga vrednostni voucher u vrednosti za svakog pobednika od 5000 dinara za kupovinu sportske opreme, a osim Akademije i drugi prijatelji sajta su pomogli. Zahvaljujemo teniskom klubu Drill, teniskom klubu Hara, to je sportska oprema Bidi Badu, teniskom klubu Premium, kompanijama Kirš Balm, našem prijatelju Tomi Đokiću, organizaciji Cherry Sport i Vilmi Markovskoj i izdavačkoj kući Čarovna knjiga, što su uz glavnog sponzora obezbedili lepe nagrade za naše takmičare. E sad, da pređemo na dodelu nagrada, nagrade će uručiti Darko Gagić, menadžer Akademije Tipsarević. To će biti samo glavne nagrade, posle ćemo se slikati sa svim nagradama. Do 10 godina, Tipsarević mali igrač 2019. je Mihajlo Topić. Evo, do 12 godina prvo mesto je osvojio Ognjen Milić. Čestitam. Darko će ti ovo uručiti. Do 14 godina prvo mesto je osvojio Vuk Rađenović. Do 10 godina drugo mesto je osvojila Anastasija Čolović. Čestitam, Anastasija. Hoćemo ove kartice? Može. Zajedno. Za slikanje, šta sad? To je tvoje.
će na drugi dan. Do 10 godina treće mesto je osvojio Pavle Stojiljković, ali on večeras iz opravdanih razloga nije mogao da dođe ovde. U konkurenciji do 12 godina drugo mesto je osvojio Jovan Bjelobrk koji je na zimovanju. Čestitamo mu. A treće mesto su podelili Marko Nešić i Jana Premović. Marko, izvoli. Jana je u Rumuniji, tako da nije mogu. Čestitamo. Do 12 godina. Šta ćemo još? Evo, na primjer, za sada ovo, šta ćemo dogovoriti? Martin, do 14 godina, prvo da kažem da je Zoran Ludoški, podelilo je troje takmičara drugo mesto. Zoran Ludoški nije mogao da bude sa nama večeras, njemu ćemo naknadno uručiti poklon. A druge dve devojčice su Lola Radivojević i Tijana Sredenović. Lola, ćeš ti prvo? Tijana, ti si takmičar, ti ćeš posto. Čestitamo svim prvoplasiranima. Ja ću samo zamoliti gospođu Vilmu Markovsku iz Čeri Sporta da se obrati isto nagrađenima. Ima i ona neke lepe poklone za vas. Dobroveče svima. Hvala Nenade, hvala malim igračima, Akademiji Tip Sarević. Momci, svaka čast, devojke, svaka čast, eno one tamo poziraju. Želim vam da i dalje sanjate ovaj lep teniski san, da radite vredno, da trenirate, da izvlačite svaki dan maksimum od sebe, da se trudite, da učite i da svaki dan postajete bar malo bolji igrači nego što ste bili juče. Hoću da vam poklonim ovaj naš produkt, My Tennis Diary, teniski dnevnik, dobit će svako od vas, znam da vam treba, pišite redovno, upisujte svoja osjećanja, upisujte svoje doživljaje, anegdote, upisujte svoje dostignuća, rezultate. Jedan dan verujem da će ovaj papir biti itekako vredan kad postanete pravi šampion. Evo, Mihajlo. Ovo je za tebe, a on hoće da pokloniš svom drugu Novaku, znam da i njemu treba. Svaka čast, Bruđa, odigrao si fenomenalnu godinu. Idemo dalje, koje čestitam. Anastasija već ima svoj teniski dnevnik, a poklonit će nekome, je li tako? Svoje najboljoj drugarici. Lola, pišeš tamo kad si u Nišu, kad si u Skoplju, gde god da si. Čestitam. Za tebe. Ili ima još neko? Mislim da nam je Vuk Radenović ostao. Aha, je. Dobro, ovi veliki momci, ne znam da li će da pišu, ali... Jel volite ovakve događaje, nešto kad vas slikaju i tako to? Anastasija? Pa volim. A, nije loš? Ti ovo? Volim. A, jeste doživjeli nešto, bili ste na velikim turnirima, jel ima takvih lepih događaja, kako? Pa, na ovim većim turnirima ima, ali na onim koji su malo niži, na njima i baš nema. Gde je bilo najlepše? Ono, u Moskvi je bilo super. Moskva i World Cup. Svetsko prvenstvo. E, da, to je bilo prošle godine. Da. Eto, mano, da vas pitam kakvi su, čega se najlepšeg iz teniskog ovako života sećate iz prošle godine? Pa, meni su značeni ovi turniri ITF-a koje sam osvojila i na kojima sam učestvovala. Šta je to već bilo? ITF u Nišu i Nikšiću.
i imamo ovaj polufinale na Kipru i ostali, sam sad bila u Americi, tako i možda World Cup. Dobro, Tijana? Za mene Moskva, za prošlu novu godinu i svetsko prvenstvo. Tu u Moskvi si stvarno iznenadila sve, tako? Nije si se mogli nadali, da. A vi ste baš igrali u polufinalu, tako, prethodno, pre toga. Da. Dvoransko prvenstvo. Anastasija, tebi kad ti se opiš? Meni se sviđalo na Kupu Srbije u Karlovcu. Čekaj, to bila Kup Srbije ili onaj teniske nade? Kup Srbije je bio u Zvezdi? Da, Kup Srbije je u Zvezdi. To ti se u Zvezdi svidalo? Mhm. Dobro. E, recite mi kako je bilo druženje na svetskom kupu i uopšte u reprezentaciji, kako je? Dobro je bilo. Ko je bio treći s vama? Mijer Istić. Da. I? Ono, okay. Dobro. Sve lepo. Dobro. E sad, sledeće pitanje. Ko mi je omiljeni teniser i sportski uzor? Može da bude isto, a ne mora. Ajde, prvo Anastasija. Da, meni je zabavno pitanje Lolo Čeković. Nema nekog razmišljenja? Ne. Lolo? Meni je omiljeni teniserka je Ana Ivanović, a sportski uzor je možda Novak Đoković. Što Ana Ivanović? Ne znam, meni se baš sviđa njen stil igre i ponašanje na terenu i van terena. A i ti igraš stvarno agresivno i napadaški. Da, što tako. Što devojčice baš ne igraju puno. Da. A ti Jana? Serena Williams u obo. Znači isto agresivna igra, ali? Dobro. Znači i sportski uzor? Dobro. I poslednje pitanje, koji su vaši teniski snovi? Ajde od ti Jana. Pa, za početak da dođemo do prvog Grand Slema i da ga osvojimo. A počeš lako nekako? Pa, drugačije ću. Dobro. Ajde, još par godina, Lola. Meni je da osvojim Grand Slem i da budem najbolja teniserka, među najboljim teniserkama na svetu. Dobro, pa svaka čast. Nadam se da će se to ostvariti. Naravno, pa snovi jesu zato da budu malo onako... Da. Da deluju možda nedostižno, ali ti pokazuješ već da možeš svašta. Anastasija? Mislim, kod mene nema sumnje, ja želim da budem prva. Prva? Gdje god, da? Da. Evropa, svijet? Da. Srbija? Hvala vam puno i da nastavite u ovoj godini kao i u prošloj, pa ćemo u nekim novim izborima da se družimo. Hvala vam. Hvala. Jel vi volite ovako kad vas slikaju, snimaju i tako to? Mihajlo? Da. Da, Luče? Navik? Ognjen? Onako, može. Dobro. Okej. Dobro. Malo... Ne znam. Lakše ti je da igraš, a? Da. Dobro. Ne volim da pričam. Da. Dobro, samo... Aj, nećemo puno da... E, sad, da vas pitam, prošle godine je bila uspešna za svu četvoricu. Čega se najviše sećate iz teniskog ovako sveta? Hoćeš prvo ti, Marko, šta je bilo najlepše i najuspešnije, tako? Pa u Banja Luci. U Banja Luci. Tu si osvojio, znači, svoju prvu tenis Europe titulu. Da. Jer baš je bilo i u Dublu? Da. S kim si igrao u Dublu? Kan Musibegović, iz Bosne. Boga mi si ti u Dublu sjajan, tako? Pa, ne baš. Ne baš? A ne, bio si dobro. Bolje u Sinu. Dobro, hvala. Ognjene, stvarno sjajna godina za tobom. Čega se najviše sećaš? Najlepši mi sećan ostao u Kopru turnir. To je bio najjači turnir i igrao sam sa svima i taj turnir mi je ostao baš najviše u sećanju. A još nešto? Pa da, i svi ostali turniri. Čini mi se da si ovdje u Tripsarević, vi ste tako osvojili. Da, tu sam osvojio šesti međunarodni turnir i svi turniri. A koliko je bilo titula? Izvini sad što te prekidam. Da? Koliko je bilo titula? Međunarodni? Da. Šest. A u Dublu? Dublu dve. Svaka čast. Hvala ti, Vuče. Ti si isto bio odličan i na međunarodnom. Da, ja sam osvojio tri međunarodna, ali najveći uspeh, najlepše mi je ostao usećanje na Đukiću. Boga mi je to bio sjajno organizovano. Da, bilo je, nikako. S kim si beš igrao u finalu? Igrao sam sa Hrvatom, Erik Nikolić. Da, on je bio to... Iznenađenje to bilo. Da, odlično, hvala ti. E, Mihajlo? Meni je bilo najlepše usećanje na moj prvi turnir. Tu sam igrao... Tu sam baš lepo odigrao. To bio veš i privilež? Da. I na Tipsareviću na 11. aprilu, tamo je bilo jako lepo. I tu sam se najlepše probao. Ćao. Vidimo se, ćao. Hvala ti. E sad, ko su vam
omiljeni teniser ili teniserka i sportski uzor? Ajmo prvo Mihajlo, mada ja znam šta ćeš da kažeš, ali ajde. Moj omiljeni teniser je Novak Đoković. E sada pitam zašto. Zato što mnogo dobro igra i zato što je moj, jako ga volim. Kao čoveka i kao tenisera. Hvala ti, Vuče. Meni isto Novak Đoković zato što je, em što je naš, em zato što je najbolji ikad. Hvala ti, Ognjene. Meni isto Novak Đoković i uzor u tenisu, mi isto i sportski uzor. Da, isto. E sad, ajde, da li će da prestigne Federer i Nadala na kraju, šta mislite, ono kad se sve sabere? Ja da, u pobroju Grand Slam titul. Ja mislim da hoće. Ja mislim da hoće. Realno. Za tri godine. Za tri godine. Hoće. Nadam se i ja. I poslednje pitanje, koji su vaši teniski snovi? Ajde da počnemo od Marka. To može da bude nešto onako i nedostižno i dostižno. Pa, samo da igram na Wimbledonu. To bi ovo? Da. Trava? I nikad nisi igrao? Ne. Dobro. I na Wimbledonu i na Roland Garros. I na Australiju. Hvala ti, Ognjene. Ja bih volio da osvojim Grand Slam i da igram na najvećim Grand Slamima i najvećim turnirima i... A koji bi najviše volao od Grand Slamova za početak? Najviše bi volao Roland Garros za svoj, a posle Wimbledon. Hvala ti, Vuče. Pa ja bi isto volao da igram najprestižnije turnire, a najviše bi volao da osvojim Wimbledon. Hvala ti, Mihajlo. Ja bi htio da postanem najbolji igrač svih vremena i najviše bi volao da osvojim Roland Garros i Wimbledon. A šta će reći Novak onda? Ako ti prestigneš njega? Dobro, dogovorit ćete se, da. Hvala vam svima i nek vam se ostvare svi vaši snovi. Hvala.